trebalo mi je malo vremena, prosto ja sam dosta lenj u vezi toga. Drugo, jedno je, znaš, ono kada ti govoriš, ja bi volao, ja bi to stalno. Imao sam utisak da ja imam neku sklonost ka tome, ja volim da pričam, ne znam da ste primetili. I onda čovjek, kad ima takvu neku sklonost, nekako stalno, i ja volim stand-up kao, rekao bi, kao jednu verziju pozorišta, ajde, ja to bar tako doživljam, koja je prilično neposredna i sve. I moja supruga me onda gurnula samo za moj rođendan i rekla, slušaj, ja sam ti sad dogovorila, imaš dve večeri, to su neki warm-up ili zagrevanje, kako bi se reklo. I ja sam onda dve večeri govorio malo delove ovoga, malo delove onog, i od te dve večeri sam napravio ovo, ali prosto igranjem se stvar malo još, rekao bih, isto modeluje vremenom, tako da što duže igramo, ja bih rekao da je sve bolje i bolje. Najveća radost stand-upa je taj neki neposredni kontakt sa publikom i to je ta baš neka spontanost koja izađe, onda to rasprava s publikom, neko nešto dobaci ti, ja mu nešto kažem. Meni je drago baš da je bila puna sala i meni je drago da su ljudi pokazali interesovanje.